Izlazi Miki. To je to. Evo ih čekam. Šta? Kako si usrao? Kaže, neće mi niđe krenut kad se Milan usrao ga pola sata. To taman za video uvod. Odličan je uvod. Znači, plan je sljedeći. Kao prvo moramo da obavimo neke sitne zadačiće. Da. Usput, Nisu baš sitne. koji se zovu odnijeti papirno smeće silno koji smo ovih dana raščistili iz kuće. I odnijet ćemo Jovaninu torbu u hort ćemo da predamo. Nisam puno kava za mikrofon. Jel nam treba? Treba. Dobro. Milane, stani, otvore vrata i te... Napravit ćemo krug. Šta je? Nešto zaboravio? Pa zaboravio, slušaš li ti šta mi pričamo? Ne. Pa zaboravio je Pametnjaković Kaba. Vas da je on nešto zaboravio. Vas da on nešto zaboravi. To se još nije desilo. Da smo krenuli da je on sve ponio. Jeste jedan. Ja vičem krenut ćemo u 9. 8:58 je. I mi smo kao krenuli. Kao? Treba nam još 5 minuta dok ovaj dođe. Treba nam još. Otišao je na piješki još jednom. Dobro. Pičivo si. Kaplić od kuće stavljamo lako, nigdje ne žurimo. A vi, pošto idete sa svojom mamom, ne smijete javkat i onda je... I onda je tako lakše. Nemoj da sam koga čula da javče. Ješ pio da je ono? Šta? Nemoj da javčiš, Nemoj ja Jovane sam da se gladan. desi, ja sam glada. Ovo je u suštini deponija papira i sad ćemo mi tu da bacimo naš stari papir od kutija kad smo se preseljavali itd. Joko, tamo. Znači, ekskurzija zvala bacanje papira. Uspešno. Uspješno obavljena. Malimo Dušana Kočića da pokaže... da pokaže šta je ovo. Kako je to nisam Čekaj, bila da vidim. na papiru? Evo. Znači, otišli smo od kuće 60 km da bi se Dušan sabrao da ide u papu. Nije ni Milica toliko glupa. Nevjerojatno. Aj, nije. Šta reći, a ne zaplakati? Koju posliku poraj. Ne treba mi pa. Nevjerojatno, svi smo u patikama. Ićemo u Deichmann. Ne treba. Ja, u Deichmann, eto, Dušane Kupćemo novu. u patike za 15 evrića i... Znači, Milane, prekucavaj tamo na svom telefonu Schloss Thurn, pa onda u blizini Deichmann, jel moramo izaći neđe prije autoputa ili... Jer ne vidim kako može da se vozi u papučama tuda. Stigli smo do Deichmanna. Ja moram učiti. Šta stismo? Polako. Da, moram učiti da Evo, vidim i tako. Brate! NKD na drugoj strani, neće mi dalje. Znači, u avanturi zvano je odvesti moju djecu nekuda. Desio se prvi problem, a to je da je Dušan pošao bez patika. I sad, najjednostavnije rješenje je prosto kupiti mu druge patike, jer ne vidim kako bi drugačije da se vraćamo kući poslije 80 km nema smisla. E sad, gledamo da prođemo što jeftinije, a što bolje je bingla. Te malo prošijete, Šta ti im kažeš, Milane? Dobro mu stoje. Imam puno zelenih majici, tako da... Odlično. Znači uzimamo. Ti obuj svoje papuče i biješ u auto, a ja ću to platim. Jel može? Može. Jel treba? Ja sam svoju mater maltretirala od jedne do druge radnje. Pa po 2 dana tražimo čizme. Uzeli smo.
Dve patike. Usput sasvim neplanski obavišmo još jedan zadatak za ovu sedmicu, a to je pošto moja dva princa imaju nove patike za početak školske godine, sad je dobila i princeza. Put može da se nastavi. Dajte princu svoje patike da prezuje, da nas ne bruka tamo u radnji. Palimo dalje. Next stop. Skrenite desno. Next stop. Skrenite desno. To je još 15 minuta. Okle sad desno. To je to. Je! Evo ga, stigli smo. Samo fiksiraj. To je to. Stigli smo sve sa novim patikama. Sve sa novim patikama smo stigli. Ubjedljivo najveća djeca ovdje. Ja sam Jest. Se slajdujemo ovdje. Ne. Ja, baš lijepo uči. Znači ušli smo. Ovo su nam karte. Ovo nam je park plan. Imati faktički još 3 sata pauze. Vidiš 2 sata pa ćemo vidjeti ove ostale atrakcije. Može li tako? U nekom momentu. Ali... Ovo je spisak kako je Milan došao u mali dječji park. Sa svom djecom od 6-7 godina. Ispali vodu i poprska ovdje. Aj, prođemo tu, da. Ju majko rođena. Ajde. Štilija. A sao? Jovana. Jovana, prvo Joj majko. Kud smo ovdje pošli? Milane, ugas kameru. A ono se spusti kad ti staneš. Kad ti staneš, ono se spusti, vidi. Ja. Pod materom će da se spusti 100%. Spravo Jovana. Jovana spusti. Bravo. Čekam. Ja se duša ne bojim. Volim ti často da sam... Ok. Ništa lagano. Ujujujuju, čekaj. Stavi kameru u ranac. Stavi kameru u ranac. Gledaj ovo. Ajde, majko. Ajde. I sad propadne. Je živa. Mislila sam da mi je spao mikrofon. Milane, mislim da je to jako lako. Ako bi. Pa meni. Ma ništa, laganini. Malo je zeznuto s jednom rukom, zašto u jednom držim kameru. A laganini. Ali ništa nije za Milana. Ništa nije teško za Milana, tako je. O, toga. Laganini. Je laganini. Jel duk je laganini? Laganini je. Ali i dalje mi je... Ja tebe ne vidim što radiš. Ali čuje se ko da se mučiš jako. Lijepo stavili ovo. Ne, kako je ovo ovako učvršćeno? Vidi ulaz. To je tako. Ja bi mogao bolje. A to vidi njega. Stvarno. Das ist für alle einsamen Cowboys. I'm a Majka se uplašila. Bu! I'm a long, long way from home. Pa možda virneš preko. Banka. Ja, barber. Platz. Aber hier ist alles voll. Kako je fora. Jovana odmah ode. Kako su slatke. Još naučili su čim vide ljude da
Da zjevaju, ja? Da zjevaju, da. Za hrane. €0,5 da bacimo ribom. Makar. Šta je ovo? Gdje je Jovana otišla? Čekaj. Ima zid. Jao. Dobar. O, god. A jebote, miš, joko. Koji nam je ovo vrag trebalo? Nije toliko strašno, a? Ali su patike mokre. Penju se na visoki. Zanima me šta će reći. Živa? Dobro, Jovan. Šta si izletela? Izlazimo. Tamo su gospoda. Sjeli u čamčić i vuče ih gore. Gledaj sad. Jao! Jao! Ima još i drugi. Lucky I never died, and now you're in my way. Lipsinski was showing, hot night wind was blowing. Where you think you're going, baby? Jao, Jovana suci ti pa ljubim. Čekaj, mama je stavila naočare, nešto će pametno da kaže. Hoćemo li opet? Šta kažeš, majka? Kupali se. Okupali smo se, jeste i vi? Jesmo, kako si radio, nema veze. Nema veze. Opet jesam, zato da idete sa Jovanom jednom. Može. Možemo mi svi tri. Možemo mi svi tri. Jel možemo? Ja ne vidim što su snima jedno. Pa može, ima. Piše rek. Ne piše. Koliko mami snima? Nema veze, ja sam snimao sa telefonom. Dobro. Ništa, sad su stari ovdje ispred mene. I iće opet, aj. Dobro. A ja ću da pritisnem rek. Pritisneš samo dugme. Evo, I sad. snima. Dobro. Ajmo. Evo ih vamo, Milan i Dušan. Na ulazu su. Čekaju svoj red. Aha. Ušli su. Sjeli s vetroje po starini. Mada se to ne vidi jer je sad Dušan najvišlji. Sad se spuštaju od ozgo. Evo njih. A smo vode ponijeli. Jovana, drže što više naprijed. Da. A smo vode ponijeli. A smo vode ponijeli, sunce. Zbog onoga. Ju. I stali smo. Ju. Ćao, mama. Vas da mati Mama najgore. sa dvoje naočala. Da vidimo kartu. Pametnu šta kaže. Znači, bili smo ovdje. Vraćamo se dole u grad. I onda idemo na ovo čudo ovamo. Koliko je sati da stignemo na Ritter? Sat je 12. 12:15 je Western Show. A mi da uzmemo mjesta na Western Show.
Ajmo. Ajmo, taman ćemo da pijemo nešto i tu. Super. Evo kauboje. Sa kapom ovom. Količina, koliko je ljudi ovde je ogromno. Ima i tamo na državljenju, ima ih baš puno ljudi. Stali smo ovde zato što je neki deda slikao s telefonom, pa mora malo da mu nabijam kompleks sa kamerom. Što bi se reklo. Hallo, guten Tag. Geht's euch gut? Ja. Geht's euch auch gut? Sehr schön. Der schönste Teil des Tages. Meine Mittagspause. Wow. Ganz schön. Oh, ich glaube, das ist der Wandbosch. Sein Name ist Hugo. Hugo Boss? Komischer Name. Egal. Ja, Boss. Such das Testament. Hey, was machst du denn? Glaubst du wirklich, der alte Sheriff war so doof und hat es da versteckt? Oh, das tut... Wow. Moment, Herr Mann, da steht was anderes. Hier steht, er bekommt so eine kräftige Ohrfeige, dass er sich immer schlägt. Müssen wir nochmal machen. Ja, tut mir leid, steht hier. Jetzt tut's weh, mein Kleiner. Tut mir echt leid, aber muss sein. Wow. Enorme Padre, mein Bruder, mach dir keine Sorgen, ich werde dich heute Abend befreien. Mit Spiegel Sancti Amen, das Testament habe ich versteckt. Mach dann den Verschwindibus bis heute Abend. Ja, Gott sei Dank hat das keiner verstanden. Ich habe eine Idee. Moment mal, ich habe da was gesehen. Schau mal, hier steht, du bist gefesselt. Danke. Wow. Das war Nummer 1, sehr gut. Da sind noch mehr. Vrlo zanimljivo. A? Vidiš potencijalne karijerne mogućnosti. Da. Živiš u Hojzeru ili u Forhajmu i radiš muziku i montaž za Sturmi Volteuva. Ima boljeg života, ne? Nema. I? Da nije crkao, nego... Ja idem posle opet. I jao. Ja sam bio jako sretan. Znači, meni se tako... Jesi sam... Ne šišaju oni ni 2% da mene nema da sam ja stao. A? Kamera. A onda gledamo. To je moj brat, vidiš. Magarac. A ovdje su kamile. Ovo je plan. Nisam skonto duša da ideš. Duša, ne znaš kako si epic izgledao kad si izlazio? Ozbiljno. Ja ne pogledam kasnije. Cool. Antonio, hier ist noch Platz, oder? Dann setze mich mal hier hin. Antonio, hier ist es cool. Normalerweise darf ich gar nicht hier sein, meine Schreckschraube besucht mich überall. Oh, jetzt kommt Antonio. Dinolino, wo bist du? Hallo, ich kann dich doch hören. Ich sag, du bist gut. Dinolino? Hallo? Versteck dich, du bist gut. Oh. Klar, was ist denn hier los? Nix. Herzlich willkommen, hallo. Hallo. Seid ihr auch alle gut gelaunt? Jetzt nicht mehr. Das war viel zu leise. Seid ihr gut gelaunt? Ja. Schön, euch alle wieder hier im Erlebnispark Schlossturm begrüßen zu dürfen. Gerade war es doch schön. Ich bin auf der Suche nach Dinolino. Oh, jetzt kommt Antonio. Ja, sie kommt. Ich glaube, der hat mich entdeckt. Ich hab dich entdeckt. Oh, jetzt gibt's Ärger. Keiner ist so grün wie du. Oh, hallo Dinolino, Schweinchen. kommst du bitte? Oh, das geht leider nicht. Warum? Tut mir leid, ich bin heute mit Antonio da. Hallo Antonio, du darfst zu Antonio wieder zu. Antonio hat mir 10 € geboten, wenn ich hier bleibe. Hat er das? Hat gerade auf 20 erhöht.
Jetzt zähle ich einfach mal bis 3. Oh, die zählt bis 3. Das geht doch immer. Muss los, wenn die bis 3 zählt, gibt's Ärger. 1, Ich bin doch schon unterwegs. 2, Du hast noch nie so schnell gezählt. 3. Du weit bist du auch noch nie gekommen. Zu spät. Hallo! Hi, Schräubchen. Geht's dir gut? Mir geht's gut und dir? Mir geht's doch immer Das gut. ist schön. Tinolino, ich habe eine riesen Überraschung für dich. Ich auch. Antonio ist da. Ja, ich weiß. Jetzt gute Seite, ihr habt's gehört. Wir hier auf der guten Seite brauchen ein richtig tolles, vor allem lautes Publikum. Hab ich schon. Seid ihr bereit dafür? Wow. Dankeschön. Ihr seid spitze. Was war das? Was? Dankeschön. Ihr wart spitze. Ja. Tut, was ich sage, da kann nichts passieren. Bei 3 dürft ihr rufen, schreien, klatschen, trampeln, pfeifen. Alles, was leer macht. Ihr dürft bei mir eure Kinder sogar hochschmeißen. Was? Wieso nein? Das ist viel zu gefährlich. Ja, aber das sind doch nicht unsere Kinder. Nein. Oh. So, raus. 1, 2, 3. Oh, ich hab was vergessen. Was denn? Dankeschön. Hallo, Paparazzi. Alles Roger? Opa! Jubelflagge! Oh! Oh, joi! Und alle! Hagen! Hagen! Wo seid ihr? Böse Seite für Beidur! Das war ein harter Treffer, ja? Jetzt muss Ich werde dich in deine Küche zurückschicken, Ringerast, um mein Feld. Oj, oj! Kaj rekao? Poslaću te nazad u kuhinju. Ja sam šofer, vozim kola jaka, ja sam šofer... Ima... Opa. Ajmo, skreći. Majko. Pa skrećem, evo Dušan ubijam. Koji me ćamo Na ovo tero? Ne znam, majko. Koji vas đavo tero da mene stavljate iza da upravljam ovo? Pa ja nijem pojma. Ja upravljam ovo iza, kako je? A pa da ti ne padne, sam padne. Pa neće mi pasti. Pa, vamo, ovako, čekaj. Upravio sam ga. Jovana! Ajde. Sad vamo, ajde. Majko, nogom. Ajde. Kako je, majko, iskustvo? Ja ne znam koji me vrag tero na ovo. Ne smi se, čamac se ljulja, a mama je plivač, boli glava. Ajde, pedalamo dalje. Hoćem u duk, začepim. Moraš li? Mogu, ajde, idemo. Aj, pustimo prvo njih. Ajde, Mariko. Aj, ja držim balans. Polako. Ok. Danke. Bože. Kad se ubili nismo. No, sad kako smo sve prošli i sve vidjeli i na skoro svemu se vozili, sad su svi ogladnili i idemo nešto da nađemo da jedemo. Znači, aždaje sam rodila, aždaje, eto toliko. Ja jedna čekam da Malo se istrčali, umrli na pedalini. Ja ne znam kaj je ovo, bro. Ja je bila više. U svakom slučaju pašće burgeri, pa šta bude, Da. pa ćemo onda lagano kući. Majko, malo ti... Ali prvo na burgere. A prvo ne bude. Vidimo i mi. Koliko je? A, ovdje. Znači, nije im dovoljno što sam ih vozila u park. Nije. Što sam ih jutros nahranila, sad moram da ih nahranim aždaje, a nema mikrofona, vidiš. Da.
A ja gledam kako preskočila u Kik. A šta će u Kiku ne znam ni sama, ali eto. U svakom slučaju, ovo sad otvara neka druga pitanja. Šta bi sljedeće moglo? I kud bi sljedeće moglo? Pa ne danas. Za sljedeće sedmice. Za vikend i tako dalje. U životu inače. Če da vidimo. Tako kasno dolazimo. Znači, krenuli smo u 9:30. Vraćamo se u 8. Vraćamo se gde? U 8. Ali smo obavili i koliko hoćeš da da takav usput. Da. Bacili smeće, odnijeli ranac i kupili Dušanu i Jovani nove patike. A da ne pričam da sam nahranila až daje. E sad princa žabećeg što sam kupila. Došao je iz Forhajma princ žabeći. Piše dobrodošli. Velkomen. Došli sam, trebam da mi ispadne ovdje pred kuću. Gdje ćeš ga metati? Eto. Čučnuo si tu, ko budali šamar. Zar nije? Odlično. Miki, molim te da snimiš kafanicu kod Kočića. Koja romantika. Vamo napolje kod stolica. Svjetiljke, cvijeće, solarne lampice, znači to se zove kafanica kod Kočića. Ljudi, avantura je gotova. Ja sam zaleko. A mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Ćao.